Srbija u prethodnoj godini otvorila 6 poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom, što znači da ih je ukupno otvorila 12 od 35. Iz pregovaračkog tima poručuju da nisu zadovoljni brzinom otvaranja, dok generalna sekretarka Evropskog pokreta Suzana Grubišić poručuje da će Srbija ovim tempom zatvoriti sva poglavlja tek za 12 godina. O tome šta nas čeka u 2018. godini na planu evrointegracija i šta možemo da očekujemo u toku bugarskog predsedavanja Uniji, razgovaramo sa zamenikom predsednika Evropskog pokreta i bivšim ambasadorom Srbije pri Evropskoj uniji, Duškom Lopandićem. Dobroveče i dobrodošli u Dan uživo. Evo, upravo ovo što sam pomenula u najavi, da čujemo i vaše mišljenje o tome koliko je značajno upravo to za Srbiju što će Bugarska predsedavati, odnosno što Bugarska navodi evropsku perspektivu Zapadnog Balkana u nekim svojim prvim prioritetima. Dobroveče, pa evo, u nekoj smo postprazničnoj atmosferi, prvo da iskoristim tu priliku da čestitam novu godinu i istovremeno da se malo poigram sa temom proširenja i jednom temom koja je sad u bioskopima Ratuju zvezda. Može da se kaže ovako, koristeći naslove iz filmova Ratuju zvezda, kojih ima 6-7, da je sa ovim inicijativama Junckera, Makrona u 2017. imperija uzvratila udarac, mislim, na Evropsku uniju, svim onim evroskepticima koji su govorili o raspadu Unije. Ali da se to pokazalo kao fantomska pretnja, da se sad nalazimo u jednoj situaciji nove nade, to je još jedan naslov iz filma, kad se radi o proširenju, o članstvu u Evropskoj uniji, ali pitanje je da li ćemo da vidimo povratak evropskih džedaja ili možda da govorimo samo o poslednjem džedaju koji se bori za Evropsku uniju, to ćemo sačekati još neku godinu. A sad malo da se uozbiljim i da odgovorim na vaše pitanje. Zaista, ovo je novi period, čini mi se, za proširenje i za perspektive članstva zemalja Zapadnog Balkana, posebno Srbije u Evropskoj uniji. Godinama su već, da tako kažem, traju pregovori, ali puževim korakom, puzajući pregovori. I krajem prošle godine najzadi su iz Brisela počeli da stižu novi vetrovi, nove najave. Pominju se, dakle, godine do kada pregovori treba se završe, bar sa ovim prvim zemljama. Govori se o 2018. kao ključnoj godini, 2019. i Bugarska je najavila samit. Mi smo, recimo, kad se radi baš o samitu u Zapadni Balkan, čekali skoro 15 godina na taj samit. Poslednji je, podsjetim, bio u Solunu 2003. godine. Umeđu vremenu, ne znam koliko puta smo pokretali kao Srbija inicijative da se organizuje samit i to nije uspjelo. Međutim, evo, šta će upravo taj samit doneti Srbiji? Pa nekoliko stvari treba da se na samitu zaključe. Naravno, ne treba imati prevelika očekivanja. Ne treba biti ni preskroman, niti prosto očekivati da će se nešto tako radikalno desiti za tako brzo vreme. U februaru ove godine, znači za praktično mjesec dana, Evropska komisija treba da izađe sa novom strategijom za članstvo Srbije i Crne Gore do 2025. godine. Kako će se zvati tačno taj dokument i da li će godina biti pomenuta, to je jedno od pitanja. Na samom samitu, sama činjenica da su se okupili posle toliko godina šefovi država i vlada će predstavljati veliki korak. I naravno treba da očekujemo neke nove inicijative u narednim mesecima, kažemo ove godine, od strane Evropske unije. Ono što je najvažnije za nas, ja mislim, je pitanje finansijske podrške i ulaska, recimo, zemalja Zapadnog Balkana u one strukture u koje one nisu mogle do sada da dopru. Mislite da bi to trebalo da bude upravo ključan deo te strategije koje se očekuje? Pa recimo u strategiji verovatno treba da dođe do nekih najava kad se radi o strukturnim fondovima, o korišćenju, dakle, nekih novih instrumenta koji do sada nisu korišćeni. Čuli smo malo pre neke komentare u vezi sa rastom u Srbiji i u regionu. Zaista, Balkan
ima rast od 3-4%, malo iznad 3%, to još nije dovoljno da bi se stigao neki prosjek u Evropskoj uniji. Znamo da su zemlje Zapadnog Balkana u prosjeku su negdje na trećinu prosjeka Evropske unije. A recimo zemlje centralne i istočne Evrope su na 60% od prosjeka Evropske unije. Dakle, zaista ima još dosta prostora da se radi. Upravo kada pominjamo taj summit, odnosno samu strategiju od strane Evropske unije koja se očekuje, visoka predstavnica Evropske unije Federica Mogherini je na svom blogu upravo navela razvoj, odnosno put balkanskih zemalja ka Evropskoj uniji da će biti odlučujući u 2018. godini. Da li mislite da je to dobar signal? Pa to jeste dobar signal, kao što je dobar signal i ovo što je Juncker, predsjednik Evropske komisije, napomenuo, kao što je i sam francuski predsjednik govorio o mogućnostima proširenja na Zapadni Balkan, kao što je Nemačka pominjala s vremena vreme, ali još uvijek je dosta otvorenih pitanja. Dakle, može da se kaže ovako metaforično, da se vrati na metafore, da su vrata malo otškrinuta. Ali treba iskoristiti ovaj period sad koji, znači u narednih 2, 3, 4 godine, srednjoročni period od 5 godina jako brzo prođe u stvari. To nije ni prekratko, ali nije ni mnogo dugačko vreme, ali mislim da je realistično da imajući u vidu dokle je Srbija do sad došla u pregovorima, da ako se ubrzaju pregovori, što nije nemoguće, ako se poglavlja mnogo brže otvaraju, a onda počnu i da se zatvaraju, da mi možemo da ispunimo te razne rokove. Da, ali da li to država može, odnosno da li ovo društvo može da se ti pregovori ubrzaju, odnosno ono što je neophodno ispostaviti Evropskoj uniji, s obzirom na to kako je danas? Pa postoji, da kažemo, dva elementa, jedan je kod nas, drugi je u Evropskoj uniji. Nekad se, mislim, neopravdano kritikuje i vlada Srbije da su se neke stvari presporo radile, ali ne postoji ni interes ni mogućnost da se nešto pretjerano brzo uradi ako nemate rezultate s druge strane, ako nemate nikakva vrata koja su otvorena. Dakle, ovo je moment kad treba se usaglasiti ta volja, da kažemo, unutar Evropske unije, ali i s naše strane da celo društvo, dakle, i vlada i opozicija i parlament i nevladin sektor i druga je organizacija udruženja da zaista podrže i da taj proces i da, tako kažem, taj kolektivni napor koji je jedinstveni istorijski napor da se na kraju realizuje. To mislim da nije nerealno i mislim da je moguće u narednim godinama. Pored ove godine i 2019. će biti jako značajna zato što se organizuju evropski izbori. Dakle, menja se Evropski parlament, menja se većina funkcionera u Evropskoj uniji i nije nebitno ko će da zameni Junkera i ostale. Srbija 2018. godine bi trebalo da izmeni ustav i trebalo bi da donese set pravosudnih zakona na osnovu izmenjenog ustava, zatim da u naredne dve godine pokaže da to nezavisno pravosuđe funkcioniše. Upravo kada govorite da je vlada dosta Srbije uradila, mislite li da je ovo moguće? Pa ja mislim da je moguće, dakle, da još uvijek ima tog prostora. Dakle, vlada je najavila da će se vrlo brzo usvojiti ovaj nacionalni plan za usvajanje tekovina Evropske unije. To je u stvari program do 2021. godine, koliko sam ja razumeo, da se, dakle, svi neophodni zakoni kojih je na stotine, ne kažem možda i sa podzakonskim aktima sigurno nekoliko hiljada treba da se usvoji u ovom periodu. Ali ako postoji i politička volja prvo, drugo, ako se realizuju, dakle, ono treba se napiše i što treba se usvoji u ustavu, recimo u oblasti pravosuđa ili drugim oblastima, onda to nije nemoguće. Drugo, ja mislim zaista da je veliko pitanje kad se radi o tom naporu zemlje da se uključi u Evropsku uniju i da dostigne određeni nivo ekonomskog rasta koji može da je omogući, dakle, da svake godine imate recimo u budžetu više sredstava koje možete da usmerite na razna pitanja iz oblasti evropske integracije. Znamo da su neke od tih sektora su jako zahtevni kad se radi o investicijama
samo da pomenem recimo i poljoprivredu recimo, ali i životnu sredinu koja je izuzetna ili transport gde se podrazumije velika ulaganja da bi se ispunili ti evropski standardi. Ali ono što je bitno istaći je da jednom kad ste u tom procesu u načelu, dakle, tako istorijski, interes stranih ulagača također se povećava, dakle, i ekonomski, u načelu, dakle, ekonomski efekat ovog procesa proširenja također treba da je viši nego što je bio do sada. Sad ćemo na trenutak samo da prekinemo razgovor kako bismo poslušali izjavu direktora Centra za praktičnu politiku Dragana Popovića, koji je ocenio gostujući u Novom danu da su otvaranje i zatvaranje poglavlja na putu ka članstvu u Evropskoj uniji samo tehničke stvari, dok je mnogo važnije ono što Srbiju suštinski koči, a to je sadržaj poglavlja 23 i 24, vladavina prava, razvoj institucija, nezavisnost pravosuđa i poštovanje ljudskih prava. Jedna stvar su manje više tehničke stvari, tipa otvaranje, zatvaranje poglavlja i tako dalje. Dakle, vi tu imate nekakve poglavlja koje se u danu otvaraju, zatvaraju, koje su potpuno za same građane manje više irelevantna ta dinamika. Druga stvar koja je mnogo važnija su suštinske stvari. Dakle, ono što je suština evropskih integracija. Mislim da je ono što nas koči pre svega, ako izuzmemo dijalog sa Prištinom koji je uvek tema, dakle, to su poglavlja 23 i 24. Na prvom mjestu 23, dakle, to je vladavina prava, to je razvoj institucija, nezavisnost pravosuđa, zaštita ljudskih prava i to je, mislim, ono na čemu bi trebalo insistirati i kad se građanima objašnjava ceo proces evropskih integracija i zašto mi uopšte idemo na kraju u Evropsku uniju. Dakle, taj proces je jako važan i ja bih volio da traje koliko god mora da traje ako ćemo mi na kraju da ispunimo sve što treba iz poglavlja 23, a to nisu nekakvi uslovi koje neko izmislio. To nije nešto što se nameće. Dakle, bukvalno vi ako ispunite uslove iz poglavlja 23, vi ćete, to jest mi ćemo biti jedna uređena, pravna, normalna država, tako da mislim da je u našem interesu da to traje dovoljno dugo da mi postanemo normalna država. Evo da čujemo vaš komentar upravo na ovu izjavu. Pa evo, ja sam, da pomenem to u ovoj mojej knjizi, raspravljao i o prihvatanju tekovina Evropske unije. U stvari, nastojao sam da objasnim kako je Evropska unija nastala, koji su uslovi članstva, koji su sve, dakle, poglavlja i gde smo došli u tim poglavljima. Ono što se desilo u posljednjim godinama je u stvari da je Evropska unija usvojila takozvani novi pristup koji podrazumeva mnogo detaljnije i analitičniju analizu ne samo onoga što se usvoji u pregovorima, nego i primjene tih propisa. Da pomenem da je u jednom ranijem periodu, recimo kad su zemlje centralne i istočne Evrope ulazile u Evropske unije, ritam pregovora je bio tako brz da neke zemlje nisu imale vremena da prevedu čak zakonodavstvo Evropske unije, pa su u parlamentu usvajali na engleskom. Što u Srbiji svakako nije slučaj. Pa recimo poglavlja 23 i 24 uopšte nisu razmatrana u onom periodu kad su ove 2004. godine. Dakle, Srbija je pod mnogo većom lupom, tako da kažem, mnogo detaljnije se ceo ovaj proces organizuje. Tako da bih ja rekao da je ipak bitno i kad ćemo mi da završimo proces. Znači, naravno... Da li upravo pomenuli ste vašu knjigu, da li se u njoj navodi 2025. godina kada ćemo završiti taj proces? Pa, pominje se početak, ja nisam znao za Junckerovu izjavu, mislim, u vreme kad sam pisao knjigu, ali sam pomenuo da očekujem da će početkom naredne decenije, u stvari, da se, po logici stvari, dakle, sve u životu mora ima neki početak i kraj, ne možete večno da pregovarate. Mislim, možete, teorijski, evo Turska pregovara 3 decenije, ali bez ikakvog uspeha. Dakle, ja mislim da je... Zapadni Balkan nije neko obični region za Evropsku uniju. To je, kako neko kaže, meki trbuh, meki stomak Evropske unije. Evropska unija nije uspjela, baš nije se proslavila u istočnoj Evropi, nije se proslavila u južnom Mediteranu sa ovim ratovima i zaista nije potreban neuspjeh, recimo, ovde. Dakle, postoji uzajamni interes da ovaj proces bude zaokružen i završen. I u tom smislu ja mislim i očekujem da, iako je došlo do pomeranja usvajanja ustava, da će ti zahtevi da budu
usvojeni na kraju krajeva, to je nešto što je deo i reformske agende vlade. E ono što također što Srbije očekuje jeste i unutrašnji dijalog o Kosovu, u kome se ovih dana nešto slabije govori, ako mogu da primetim. On je najavljen za kraj marta. Šta očekujete od toga? I kako ga ocenjujete u protekloj godini? Znamo da je dosta bio na pauzi. Pa i to je, ako sad posmatramo šire, šta se sve traži od Srbije, ovo je nešto što je potpuno specifičan element, dakle, da Srbija reguliše ovo pitanje odnosa sa Kosovom. Znamo da se traži normalizacija odnosa, dakle, ne nikakvo priznanje ili nešto, dakle, jedan sporazum o normalizaciji i da je najavljeno, dakle, u narednim mesecima da će vlada izaći sa svojim stavovima. Ono što se dešavalo prethodnim proširenjima nekako nije nam išlo na ruku. Dakle, bila je mnogo komplikacija sa ovim zemljama koje su nedavno ušle u Evropsku uniju, a vidimo da Hrvatska i dalje ima probleme recimo sa Slovenijom, sa granicom. Mi imamo isto problema sa granicom. Dakle, ima to mnogo tema koje treba se rešiti. Hvala vam što ste bili gost dana uživo. A vi ostanite uz nas, uskoro smo ponovo sa vama.